ovde. Zašto? Jeste li uradile domaće zaveštići u školu? A, to... Ne, te čini za prizivanje su na prastarom veštičijem jeziku. Bibi. Teta Barbara, prastare čini su potpuno nepotrebni u savremenom svetu veštica. Stvari se mogu prizvati i savremenim činima. Da, ali ne mogu sve. I u svakom slučaju, važno je da znate i tradicionalne čini. Zato, Bibi, pokaži mi šta znaš. Dozovi svoju metlu. Eci, peci. Ne, na prastarom veštičijem jeziku. Dobro. Loba altra otra personatruš. Eto. Ne personatruš, Bibi. Ups. Da si me s mesta spustila. Na staroveštičijem? Nije bitno. Eci, peci, mali grad, nek prestanu čini sad. To se dešava kad pogrešno izgovoriš čini. Izvini, mama. Sigurna sam da ti možeš bolje, Šiba. Ne bih rekla. Tako sam i mislila. Zato ćete sada ostati kod kuće da vežbate. A ja ću da odletim do Manije i kada se budem vratila hoću da vidim da umete da prizivate na prastarom veštičim jeziku. A da me ne pošaljete na plafon. Užas! Ništa od trke! Katastrofa! Eci peci da kasnimo nećemo, zato Baldrija ne krećemo. Visi! Konačno je otišla. Ošta! Dolazim! Hej, vidi! Za Bibi Bloksberg! Šiba, brzo dođi! Da? Pogledaj šta sam dobila! To izgleda kao... Ne mogu da verujem! Originalni čarobni kofer! Ima ih samo nekoliko u celom svetu! Super! Kladim se da mi ga je baka Greta poslala! Ja bih voljela takav poklon! Možeš i ti da ga koristiš! Pročitala sam u veštićem časopisu da treba samo da kažeš: pakujem svoj kofer. Krema za sunčanje, peškir i moderne naočare. Znam. I abrakadabra bez ikakve čarolije stvari su već u koferu. Super! Ali svoje želje moraš da kažeš u kofer. A da bi to uradila, prvo moraš da ga otvoriš. Trenutak. O, dobro. Hajde već jednom. Katanac je sigurno pod činima. Onda ćemo da probamo ovo. Eci peci strašno glede. Katanče otvori se samo od sebe. Vis. Ej, zašto ne uspeva? Užas. Zato što koristite pogrešne čini, smešne male veštice. Možeš li da se setiš pravih čini za katanci i vrata? Učili smo to u veštičijoj školi kod tetka Manije. Zar nije bilo nešto kao izbavi bravu? Kofer nema bravu. Zašto nismo bolje obratile pažnju? Bibi, ne možeš ti baš sve da znaš. Da, samo moraš da znaš gde da ga nađeš. Letit ćemo do zamka Veštimora. Tamo u biblioteci sigurno imaju knjigu sa pravim činima. Tako je, samo letite. To mi baš odgovara. Dobro. Eci peci blago meni i pitice od jabuka kreni. Vis. Eci peci drugi treći kababasi kreći. Vis. Idem i ja tamo. Oj, igraš i krastaca. Beskorisni auto za iznajmljivanje. Kada bi samo opet mogla da bacam čini. Ovo je baš super. Sa čarobnim koferom možemo da dobijemo što god poželimo. I to bez magije i definitivno bez prastarog veštičijeg jezika. Pa dodaj gas i pravac samog Veštimor. Idemo! Barbara, konačno si tu. Šta je bilo? Reći ću ti za trenutak. Dođi. Eci peci nek vidi svet, čarobne mekle brzo u let. Vis. Pa Manija, reci, u čemu je problem? Zašto toliko žuriš? Neko je pokušao da ukrade čarobni dijamant iz zamka Veštimor. Znaš da njegova energija održava ove zidove? Mora da ostane tamo ili će se zamak raspasti, Barbara, shvataš?
Vidi? Da. A šta sad? Još se ništa nije desilo. Čarobni dijamant je pod zaštitom jednog od mojih čarobnih prstenova. Ali moram da nađem vešticu koja je htela da ga ukrade i to što pre. Razumem, ja ću ti pomoći. Svaka veštica koja se bori protiv mog čarobnog prstena na kratko izgubi svoje moći. Da, posjetit ćemo sve veštice da vidimo koja ne može da baca čini. Važi. Tu smo! Ostavit ćemo metle ovde. Nadam se da biblioteka nije zatvorena. Zdravo! Hej, vas dvoje! Hajde, Bibi, ne odugovlači! Tu smo! Izvoli! Ali gde ćemo da nađemo čini za kofer? Hej! Ovdje ima nešto o tradicionalnom veštičarenju iz prošlosti. A ovdje su 3 čarobne knjige. Kada veštice skrenu s puta, kako da sredim sobu kako treba? Evo nešto o tradicionalnim putovanjima sa čarobnim koferima, torbama i rančevima. Sada samo treba da nađeš svoj kofer, zar ne? Evo ga! Super, Bibi! Ovdje piše da kofer može čak da donese predmete koji su zaštićeni čarobnim prstenom ili su iza ogledala ili su sakriveni ispod bršljana. Wow! To je odlično! Evo čini za otvaranje. Hej, Bibi, sećam se ovoga. Nema problema. Ajmo onda, zajedno. Eci, peci, ništa ne fali. Otvori ovaj katanac mali. Eto. Prazno? Da, ali ne zadugo. Napunit ću svoj kofer knjigama. O ne! Šta se dešava, Bibi? Ima ih previše! Izađite! Zatvori kofer! Au! Taj kofer je pravo čudo! Sada moramo činima da vratimo knjige na njihovo mesto. Nema problema. Počet ću sa knjigama o prastarom veštičijem jeziku. A ja ću da počnem od putničkih knjiga. Eci peci, da ne bude brige, vratite se sve putničke knjige. Izviz! Eci peci, muki, skrati svu literaturu na police vrati. Izviz! Imam te! Kako? Dijamant je moj! Sada ću lepo da spakujem dijamant čarobnog zamka. Da, hajde. O čarobni prstenu nema šanse. Moj mali kofer je jači. Moj, konačno je moj. Najveći i najlepši dijamant na svetu je moj. Da. Idemo odavde, koferčiću moj. Poneću i to. Gotovo. Sve se vratilo na svoje mesto. Hajde, idemo. Gdje je kofer? O ne, neko ga je ukrao. Čekaj samo da ga se dočepam. Ej, šta je sad to? Zamak se raspada. Brzo, idemo. Neće da se otvori. Uzalud je. Čekaj da ja probam. Eci peci, da ne budem ljuta, skloni ovu blokadu s puta. Viz. Super, idemo. Gledaj ovo. Živa, znaš šta se ovdje dešava? Neko je u kuli ukrao
ludačka manija da će se bez čarobnog dijamanta zamak raspasti. O ne! Moramo da vratimo taj dijamant. Brzo, po metle. I naše metle su ukradene. Ne mogu da verujem. Prvo kofer i dijamant, A sada i naše metle. Kako da odemo odavde? Da, dobro, samo mirno. Ej, nemoj da se plašiš. Hej, imam ideju. Možemo da letimo na njima. Ne misliš valjda stvarno, Bibi? O da, eci peci u čudu svi. Neka porastu golubovi. Viz, viz. Letenje na golubovima. To je sramota. Hajde sad, nemoj da si takva. U redu, radi šta hoćeš. Idemo. Moramo da nađemo lopova. I to brzo. Nije mogo daleko da ode. Bolje da se pripazi. Hajde, golube, Leti lepo. Eci peci, smešno je često, ali sve neka se vrati na svoje mesto. Viz? Amanda zna čaroliju. Čudno. Ali mora biti negde. Iznenadna poseta. Baš lepo. Možete da mi pomognete u traženju. Da ti pomognemo u traženju? Da, ne mogu da nađem svoj čarobni kofer. Nemoguće je dozvati ga. Onaj koji si pokazivala na poslednjem sastanku? Misliš onaj koji ispunjava sve? Sve želje, pa čak i ako je to što želiš zaštićeno čarobnim prstenom. O ne, dijamant. Da, ali ne razumem. Moramo s mesta da odemo u zamak. Amanda, uzmi metlu i pođi sa nama. Dobro, ali zašto? Tvoj čarobni kofer je sigurno ukraden. Ko je to uradio? To ćemo i da otkrijemo. Hajde sad, bojim se najgore. Eci peci kada se udruže, metle polete nikad brže. Viz, viz. Smešni golube, lepo leti, čuješ li me? Moraš da budeš mirna prema njemu, Šiba. Gledaj dole, to su naše metle, vezane su tamo dole. Imamo lopova. Hajde, silazimo. Dve male krasače na ogromnim golubovima. Pobeći ću im. Vrati ga! Ne, nemoj, naši golubovi su previše veliki da bi leteli tako uskim putem. Onda moramo da menjamo let. U redu. Eci peci zabavljaju se svi, neka se odvežu čvorovi. Eci peci mi najbolje znamo, neka se metle vrate ovamo. Viz, viz. Hvala, golubovi! Zbogom konačno! Kako si mi nedostajao, Kalagasi! Hvala vam na pomoći! Više nam niste potrebni! Eci peci poručuje Vuku, neka se ove čini po Vuku! Viz, viz! Dobro! Sada su dobre! Zakasnile smo. Čarobni dijamant je ukraden. Kao i tvoj kofer. Naš zamak se raspada. Šta možemo da učinimo? Nestali bez traga! Šta je to tamo? Auto! Da, vidim ga! Konačno! Opet ovdje!
vas ne tiče. A to nije sve. Naše čini ne rade. Možda ova hoće, reci. Svalka, neka se zaustavi rušenje zamka. Izvic. No, ni pećini ne rade, ništa ne radi. Ovo pripada mom koferu. Čekaj samo. Sada mogu da dozovem onog koga je ukrao. Da si mi smesta dala kofer sa dijamantom. O, neću. To je moj kofer i u njemu nema dijamanata. Daj nam ga odmah. Neću. U redu, onda ćemo probati ovako. Eci, peci! O, nema ih. Pa dobro, odgovara mi. Da sam bogata. Bibi, Šiba. Ti si ukrala moj kofer? Tvoj kofer? Da, moj kofer. Nismo ga mi ukrale, ali smo ga otvorile. Da, pomoću čini. A onda ga je Malicija ukrala. Malicija. Pa ona je pokušala da ukrade dijamant. I izgubila je veštičije moći zbog čarobnog dijamanta. Zato joj je bio potreban kofer. Sad mi je sve jasno. Moramo da odemo do Malicije. Brzo, čarobni dijamant treba da bude vraćen. Da, Manija. A bolje da sve odlepite. Požurite. Ostalo je malo vremena. Ja ću ostati ovdje. Moram da zaustavim uništenje našeg zamka. Možda će uspeti oproštajne čini. Dobra ideja, Manija. Srećno. Eci, peci, algebra, pokaži nam gde je Malicija. Izvis. Eci, peci, sređujem stvari. Kamenje, vrati se u položaj stari. Konačno uspeva. Kuća, još malo pa stižem. Hajde, koferčiću moj. Kuća. Zdravo, zdravo. Da, radoznalko, vratila sam se i ponela sa sobom najlepšu i najdragoceniju stvar na svetu. Radoznalko je lep. Radoznalko je lep. Najdragoceniji, najdragoceniji. Pitaj Kljun. Čekaj malo, moj radoznalko, da vidiš ovo. Kako je lep. Najlepši dijamant na celom svetu. Šta me briga za zamak, Veštimor? Što se mene tiče, neka se sruši. Pa, dragi moj, nikada te više neću nikome dati. Ja sam drag, ja sam drag. Začepi Kljun. Te proklete mlade veštice. A povele su i pojačanje. Moj dijamant. Sada pripadaš meni. Misle da će uspeti, a neće dobiti ni ovaj kofer baš. Neće dobiti kofer? Ja sam drag. Prvo šećer, pa brašno. Hej, Malicija. O, posetioci. To je baš lepo. Evo, ja baš pravim tortu. nećemo tortu. Gde su kofer i dijamant? O, kakav kofer, koji dijamant? Tetka Amandin kofer i čarobni dijamant. Malicija, treba da se stidiš. Dozvoljavaš da se naš zamak Veštimor sruši zbog čiste pohlepe? Ja? Nikada to ne bih uradila. Evo, ja sam bila kod kuće celo popodne, čistila, kuvala, peglala, radila. Lažeš, mi smo te zaustavile tamo u šumi. Sa koferom. A gde je moj kofer? I daj na dijamant. On nije kod mene. Moram da pogledam. Ha, ja ću ga naći. Dobro mesto za skrivanje je ovde. Evo, 2 dijamanta. Ali to nije dijamant zamka. Znala sam da ćete dugo tražite.
ali ruteksadi. Moji su. Nastavite da tražite. Dragi mora da ide. Dragi mora da ide. Radoznalko, šta hoćeš da kažeš? Skloni se, Radoznalko. Skloni se. Skloni se. Pa evo mog kofera. Hvala ti, Radoznalko. Ovo je moje. To ćemo još da vidimo. Lova altra otra, personatru, švis. Moj kofer. Hoću da siđem. Samo ostani na kratko gore. Odlične čini, Bibi. Wow, baš su super. U moj kofer ću spakovati čarobni dijamant. Ne! Ne odnosite, mog dragog, molim vas! Hoćemo. Ja sam drag. Ja sam drag. Hoću da siđem! Spusti me dole! Kasnije. Sada moramo da požurimo. Imaš vremena da razmisliš o svojim postupcima. Ne! Spustite me, molim vas, molim vas! Molim vas. Molim vas. Eci, peci, sad svi znaju, ostani u ovom položaju. Eto nas. Evo, imamo dijamant, tetka Manija. Brzo, vratite ga na svoje mesto, ali pažljivo. Brzo, brzo, nesite ga. Hajde, stavi ga na mesto. Ovdje pripadaš. Uspele smo. Naš zamak je spasen. Kakva sreća. I sve zahvaljujući Bibi i Šibi. O, da. Vi ste spasile naš zamak. Nikakav problem. Evo tvog čarobnog kofera, tetka Amanda. Hvala, Bibi. Stvarno je fantastičan. A sad moramo da se vratimo na učenje prastarog veštičijeg jezika. Da, kakva šteta. Ali ne sad. Ma, i nije toliko strašno napraviti grešku u činima. Sada barem znate koje čini mogu da prikuju osobu za plafon. Mislim da zaslužujete nagradu. Stvarno, mama? Misliš? Da, hajde, idite, letite. Hvala, mama. Baš super, tetka Barbara. Konačno trka. Zdravo! Opet vi! Drago mi je što vas vidim. Zbogom! Ništa kao Kawakasi. Onda kreći pitica od jabuka. Moramo da pobedimo. Kaže! Uloge tumačili Doris Radić, Kristina Janjić, Jelena Stojiljković, Nenad Heraković i Milan Antonić. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Po narudžbini IV agenture za Minimax produkcija Studio.